Da vidimo kako izgledaju naslovne strane novina za 23. maj 2023. godine. Blic donosi tri opcije roditelja dece iz Ribnikara. Kako će izgledati kraj školske godine posle jezivog masakra? To jeste tema o kojoj se priča prethodnih dana i kao što vidite glavna u Blicu. Evo vidimo sada i naslovnu stranu da Srpskog telegrafa. Očaj Vladimira Kecmanovića u zatvoru. Kostin otac navodno iz zatvora poručuje šta uradi sine, život si svima uništio. To je naslov. Srpski telegraf sa Srbima koji pešače na skup nade, noge su nam krvave, ali smo u petak u Beogradu, to oni poručuju. Informer, Kostina majka pod istragom, tužilaštvo u Beogradu zatražilo od policije da sasluša Miljanu K. zbog sumnje da je počinila krivično delo za puštanje i zlostavljanje deteta. Spremaju obojenu revoluciju, specijalni rat, ustaški mediji objavljuju laži o Vučićevom ginekologu, pišu o invaziji sendvičara na Beograd. To su naslovi u ovom listu. Evo kako izgleda i naslovnica lista Alo. Ovaj list donosi potresnu ispovest Predraga Mijatovića. Moj sin nikada nije prohodao ni progovorio. Andrej je oboleo od hidrocefalusa. Doktori su mu davali najviše 7 godina života. On se borio i dočekao 14, a onda je njegovo srce prestalo da kuca. Vesti pišu, NATO igre na srpskoj zemlji, raspoređivanje snaga pojedinih država je kršenje rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Oglasilo se zvono u školi na Vračaru, policija čuva učenike, kao što znamo po 6 policajaca je u smeni u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Evo i naslovnice lista Danas. Hoće li biti uslišeni zahtjevi opozicije i građana izneti na protestu Srbija protiv nasilja? Vučić se nada da će se protesti razvodniti. To je naslov. Bojan Kovačević, arhitekta o proširivanju Beograda na vodi. On kaže Beogradski sajam da ostane javno-kulturno dobro. Kurir, tragedija koja je potresla Srbiju. Kurir takođe o tome piše. Deca koja nisu spremna da idu na nastavu ne moraju. Prosvetna inspekcija ušla u školu, moguća smena direktorke. Pokreće se postupak protiv majke dečaka ubice. Nešto kasnije ćemo i mi pričati o tome kako će se dalje odvijati nastava u ovoj osnovnoj školi. Politika piše, srpska zastava simbol otpora prištinskom okupatoru, trobojka se još vijori u Severnoj Mitrovici. Prosvetna inspekcija ušla u osnovnu školu Vladislav Ribnikar. Proverava se da li je majka zlostavljala dečaka koji je počinio masakr. Ukrajina će dobiti F-16, ali ne i Sjedinjenih država. To su naslovi u ovom listu. Večernje novosti takođe pišu o osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, ali pišu i o tome ko je novi svetac Srpske pravoslavne crkve. Nedeljko stradao za narod, on je prethodnog vikenda kanonizovan u manastiru u Rakovici. Evo koje su teme na portalu b92.net. U Beogradu kvadrat samo 530 evra. Na ovim lokacijama su stanovi najjeftiniji. Kobrine Jokića pred novi meč sa Lakersima. Ovo su tri najopasnije zmije koje žive u Srbiji. Biolog savjetuje kako da se zaštitimo. O tom temom će se uskoro baviti Milica Milovanović. Telegraf.rs. Ove tri stvari pokazat će da li je bilo naznaka da će dečak izvršiti masakr u školi, saslušanje majke ključno, i mi ćemo se kasnije takođe baviti temom da li dovoljno poznajemo svoju decu i koji su to prvi znaci da sa njima nešto nije u redu. Artičoka je kraljica trpeze, ima svoj festival, zarada je i 2000 evra, zašto je u Srbiji nema. To je takođe tema. Oglasila se doktorka iz Palmotićeve o terapijskoj seansi sa đacima iz Ribnikara, šta je poručila, takođe možete videti na ovom portalu. Da li se i Amerika okrenula protiv zajednice srpskih opština i hoće li još jedan nekadašnji čovek, Madeleine Albright, da se umeša u pregovore Beograda i Prištine? Je li Rusija dobila bitku za Bahmut, a izgubila rat u Ukrajini? I nalazi li se Amerika pred bankrotom i da li u tom slučaju sledi kolaps čitave svetske ekonomije? To su neka od pitanja za urednika ekonomske rubrike Večernjih novosti Dušana Stojakovića i spoljnopolitičkog komentatora Žarka Rakića. Oni su moji gosti u prelistavanju. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste ovoga jutra ovde.
I hajde da krenemo zapravo od poziva Gabriela Escobara. On je uputio poziv vlastima Aljbina Kurtija da naprave svoj nacrt statuta zajednice srpskih opština. Pa zašto se sada uopšte Kurtiju daje opcija da on pravi neki svoj nacrt zajednice srpskih opština kada taj nacrt već postoji i potpisan je? Pa 10 godina traje priča o zajednici srpskih opština. Naravno, osim što su strani zvaničnici počeli da to ime konačno izgovaraju, ništa drugo se konkretno ne dešava. Sami kontejner izbori kojima smo svedočili pre skoro mesec dana, u kojem je 3% populacije na severu Kosmeta izašlo na te izbore i koji su priznati, istina sa nekom malom rezervom, jer su zemlje Kvinte rekle da je to prelazno rešenje. U stvari jesu poruka da mi moramo da slušamo. Dakle, moćne zemlje Zapada žele da ih mi apsolutno i gotovo bezuslovno slušamo u namerama koje imaju i koje se nas veoma mnogo tiču. A da li na osnovu poruka koje stižu iz Amerike zaključujete da i Amerika na neki način počinje da sabotira zajednicu srpskih opština? Ja sam bio jako ohrabren sa činjenicom uopšte od dolaska ambasadora Hilla. Poslatilo je nekoliko vrlo važnih signala da Amerika računa na Srbiju, da Amerika doživljava Srbiju kao deo rešenja, a ne kao deo problema. Ja sam očekivao da bi barem minimum neki naših uslova mogao da bude ispoštovan. Međutim, ajde vidjet ćemo, možda je ovo sve u stvari političko manevrisanje. Ja zaista želim da verujem da ćemo mi izgraditi jedno snažno partnerstvo sa Sjedinjenim Američkim Državama koje je imalo jednu samo tragičnu pauzu u raspadu bivše Jugoslavije i negde se nadam da će neki glas razuma da proradi i da će zaista taj minimum koji mi želimo na Kosovo, to je zajednica srpskih opština, biti barem nešto što će biti neko pristojno rešenje za naš narod na jugu Srbije. Tako da, ajde da damo još uvek šansu pregovorima, mada signali su jako loši. Priština da je htela da formira zajednicu srpskih opština, da je htela da predloži bilo šta, ona je to mogla da uradi u ovoj protekloj deceniji. Sad im davati novu šansu, to je onako malo, pa, ajde da tako kažemo, politički gaf. A šta drugo preostaje na kraju krajeva Srbije? Pa moramo da pregovaramo, moramo da ubeđujemo naše saveznike da i mi imamo svoje legitimne interese. Mislim da oni jako dobro to znaju, ali da su naše interese potčinili svakako svojim interesima, ali borba mora da postoji. Niko nije verovao da će uopšte i doći do pominjanja zajednice srpskih opština, pa hajde sad se pominje. Hajde da vidimo koliko možemo da pregovaramo, koliko zaista možemo da dobijemo. I na kraju krajeva da se i mi kao narod i nacija orijentišemo u međunarodnim odnosima, da tačno vidimo ko su nam partneri, koliko možemo da sarađujemo sa našim partnerima. Mislim da Zapadu, posle svega što je učinio, dakle, pre svega govorimo o nelegalnoj i nelegitimnoj vojnoj intervenciji koja je zaobišla Ujedinjene nacije, koja je imala samo za svrhu da se jednoj manjini obezbedi nešto što oni žele da zovu državom, da se otme 15% teritorije od Srbije i da Srbija bude onako mnogo, mnogo manja i mnogo manje moćna država. Sve to okej, mi smo prošli kroz te škole, ali evo već gotovo više od 2 decenije, 23, 4 godine se borimo da probamo da napravimo neko rešenje kako bi ova naša zemlja i kako bi ovaj naš region bio stabilan. Gospodine Rakiću, kada govorimo o tom odnosu Sjedinjenih Država prema Srbiji, odnosno prema zajednici srpskih opština, i Derek Šola iz State Departmenta okrivljuje i Beograd i Prištinu za neispunjavanje dogovorenih obaveza. Pa koje su to sad odjednom obaveze koje Beograd nije ispunio? Pa ono što sam uspio da vidim, to je da se Beogradu prigovara da je nastavio da lobira, odnosno da deluje protiv prijema takozvane države Kosovo u međunarodne institucije. To se pre svega misli na Savet Evrope.
Znate, kad pogledate ovo celu situaciju, meni se skoro nameće utisak, jeste pesimistički, jeste malo mračan, ali da sve ovo proteklih meseci što se događalo da je bila neka igra. I da su stalno pokušavali na neki verbalni način, ali dosta neuverljivo, da primoraju Kurtija i vlast u Prištini da prihvate temu, da se razgovara o zajednici crkve i da ona bude formirana na terenu. A da sve to bilo u stvari neistina, da je bilo kupovina vremena, da bi u jednom trenutku valjda se stekao utisak da eto oni ne mogu da nateraju Prištinu, ali daju im šansu da ona sad da taj svoj nacrt neki kako bi trebala da izgleda ta zajednica crkve i opština. Znači, prosto mi se nameće utisak da to je jedna politička igra opet na štetu Srbije. I znate, već navikli smo na te floskule da se obe strane pozivaju na umerenost, na konstruktivnost, na pregovore. Pri tome više zaista ne vidim koji su to načini da se Priština zaista iskreno okrene pregovorima. I kako bi izgledao nacrt zajednice srpskih opština od strane prištinskih vlasti, kada znamo kakav je stav Albina Kurtija prema to? Videli smo neki papir koji opet je iz one serije nezvaniči papira, non-paper sa čujnih, ali znate, to sve što sam vidio, to neko je već u medijima napisao da je to status Laponije u Norveškoj. Znači, predstavlja zapravo jednu običnu sprdnju i stvari je igranje sa sudbinama i sa životom i sa opstankom srpskog naroda na Kosovu. Tako da zaista nisam uopšte optimista. Kažem, polako se otkrivaju pravi motivi i prave želje zapadnih posrednika u pregovorima, pre svega Sjedinjenih Američkih Država. Tako da, kažem, lepo je očekivati da možemo da popravljamo međusobne odnose kao država Srbija sa Sjedinjenim Američkim Državama i sve to, ali posledice njihovog delovanja na ovim prostorima su, ajde mogu slobodno kažem, trajne i veoma nepovoljne po Srbiju. E, kad smo kod toga šta je nepovoljno za Srbiju, novi šef Gabriela Escobara u američkoj administraciji biće James O'Brien, on je nekadašnji savjetnik Madeleine Albright. Pa šta sad to znači za kosovsko pitanje i generalno za odnos Sjedinjenih Država i Srbije? Ovo što je percepcija u Srbiji, a što nije daleko i od... Mi čim čujemo to ime, to je... A što nije daleko od realnosti, jeste reč o jednom veteranu administracije koja je bila izrazito antisrpski orijentisana. Da li je on uspeo da kroz vreme evoluira i da postane objektivan, ja negde ne gajim optimizam, ali hajde, zašto da ne? Da li u Vašingtonu zaista nemaju, hajde da kažem, druge kadrove koji se razumeju u Balkan ili opet neka vrsta pojavu? Ti kadrovi koje pominjemo se jako dobro razumeju u Balkan. Ali nema nekih drugih? Oni su bili učesnici u upravljanju arhitekture današnjeg Balkana. Ali baš zbog toga? Pa očigledno je da oni jasno poručuju kao velika sila, da oni imaju svoj stav koji se veoma teško menja i da ljudi koji su pravili tu arhitekturu nastaviće da prave tu arhitekturu. Mi smo imali četvorogodišnju pauzu nekog, ajde tako kažemo, ekstremnog mešanja u naše unutrašnje stvari dok je predsednik Sjedinjenih Američkih Država bio Donald Trump. I tu su došle zaista neke ohrabrujuće varijante, pogotovo ove ideje u kojem bi neka saradnja, ekonomija pre politike, otvaranje Open Balkana, neke zaista ozbiljnije saradnje koja bi u drugi plan gurnula ono što možda i jednu i drugu stranu najviše boli, ali da probamo da napravimo neku normalizaciju života. E sad, mislim da ta mala stanka je bila veoma kratka i da je sad nova administracija požurila da reši taj problem, pogotovo požurila u ovim, da tako kažemo, međunarodnim geopolitičkim odnosima u kojima mi imamo na evropskom kontinentu jedan od najvećih ratova posle Drugog svetskog rata. Imamo jasnu tendenciju Zapada da se distancira i da je ako ikako moguće u potpunosti porazi Rusiju. Također oni žele da bilo koje otvoreno pitanje u nekim svojim sferama delovanja reše na način koji bi njih zadovoljio, ali plašim se da greše i da sa takvim rešenjima koja nisu prirodna i koja ne mogu da donesu stabilnost, u stvari prave novu nestabilnost. I bojim se da i ona priča prilikom raspada Jugoslavije, gde su ti upravo veterani bili izuzetno dobro umešani, gde su
terali određene lidere da povlače potpise sa nekih mirovnih sporazuma i gde su baš onako tendenciozno želeli da razbiju Jugoslaviju, ne davajući je bilo kakve šanse za miran razlaz od Slovenije, pa Hrvatske, Bosne i Hercegovine i tako dalje i tako dalje, pa do opet mešetarenja u nekim gotovo istorijski nespornim trenucima kao što je Crna Gora hrabrenje neke nove diferencijacije nekog našeg nacionalnog bića. Mislim da je njihova očigledna namera, čini mi se, ili jednostavno nisu svesni šta rade, ili ih je baš briga, samo žele da sprovedu svoj nacionalni interes. Da, e sad, kad smo kod nacionalnih interesa, Ivica Dačić je rekao da Srbija nije uvela sankcije Rusiji upravo rukovodeći se svojim nacionalnim interesima. Ivica Dačić je juče imao niz sastanaka u Briselu i opet su mu poručili da očekuju saglašavanje sa spoljnom politikom Evropske unije, drugim rečima upravo uvođenje sankcija Rusiji. Pa koliko će dugo još Srbija moći da izmiče tom pritisku? Odgovor je veoma jednostavan. Znači, dogod ne počnu da primenjuju sankcije na Srbije zbog neuvođenja sankcija Rusije, odnosno dogod da ostanu samo na pretnjama ili na pozivima, kako ste vi sad to pročitali, situacija je za Srbiju relativno jednostavnija i lakša. Međutim, plašim se da u ovom slučaju naš nacionalni interes će uskoro se naći na udaru interesa nekih drugih država, pre svega ove najveće države, tako i najmoćnije države na svetu, i da će američki interes, odnosno i evropski interes, početi da ozbiljno ugrožava srpski interes, što se već i događa u nekim segmentima, ali ne ovako grubo i ne ovako otvoreno, kako ste to rekli. Ali znate šta je meni interesantno? Kao da je najveći problem sad to neuvođenje sankcija, tako neusaglašavanje politike Srbije sa Evropskom unijom, a uopšte se više skoro i ne spominje, mislim, šta je sa pregovorima o pristupanju Srbije Evropskoj uniji i da li tu postoji... Pa oni kažu da Evropskoj uniji ne može pristupiti onaj koja ima bliske odnose sa Rusijom, tako da... Pa znate kako, ako analiziramo situaciju, čak i u ovim vremenima kada su uveli 10 paketa sankcija Rusije, oni nemaju ništa manje razvijene ekonomske veze sa Rusijom od Srbije. Tako da je to toliko dvolično i toliko je drsko i bezobrazno da prosto nemam reći. Ali kažem, navikli smo na tako jednostrano ponašanje i pokušaj da se na svaki način gaze interesi nekih država, koje, braneći svoju suverenost i svoje osnovne interese opstanka i razvoja, pokušavaju da se u ovim mutnim vremenima izbore za neku lakšu i povoljnju poziciju od njih. Znate, mi kad pogledamo današnju Evropsku uniju, za nju možda slobodno da se kaže, je se od nečega što je gledalo kao začetak ili nukleus neke ujedinjenih evropskih država, da su se pretvorili i običan privezak Sjedinjenih Američkih Država i da osim nekoliko država koje zaista pokazuju želju da odbrane svoj suverenitet, ne postoji ni država, ni političar, niti državnik koji može da kaže šta je to evropski trenutno interes ili šta je interes Francuske, šta je interes Nemačke. Svi oni prvo pogledaju ili poslušaju šta stiže iz Vašingtona, pa onda definišu svoje pozicije. Zbog toga mislim da su pomalo i ljubomorni na ovu situaciju u kojoj se nalazi Srbija, koja je neka vrsta mosta trenutno između te Evrope, kakve god, daje i Ruske federacije, a verovatno i Kine i još nekih država. U svakom slučaju, pritisci će rasti. Ovo što se dogodilo našem ministru inostranih poslova, to je još, mislim, blaga forma onoga što će verovatno da usledi. A da li je neuvođenje sankcija Rusiji i dalje naš nacionalni interes? Pa dogod imamo interesa da ta saradnja sa Rusijom koja postoji, da je ne prekidamo, jer uvođenje sankcija prekid, ili tako, pre svega ekonomskih veza sa Rusijom, dok to shvatamo kao naš prioritet, odnosno neko je čak to definisao i kao uslov za ekonomski opstanak i razvoj Srbije. Mi trenutno nemamo drugog partnera od koga bismo mogli da nabavljamo energente koji su nam potrebni za razvoj naše ekonomije. Dakle, Zapad nam preti, kaže prekinite sve veze, a pri tome nam ne nudi prave alternative, odnosno pravu mogućnost da imate zaista šansu da izaberete šta vam je bolje i šta je u interesu ove države. Znači, samo jednostrano
prekidanje odnosa sa Rusijom, bez obzira na posledice za Srbiju, to ih apsolutno ne interesuje. I gospodine Stojakoviću, ajde da skrenemo sa teme Rusije i da se osvrnemo na situaciju u Americi. Mediji prenose da je na ivici bankrota zbog svađe Bele kuće i republikanske većine u Kongresu oko visine javnog duga i blokade novca za budžet. Možete li nam objasniti šta se tačno dešava tamo? Pa dobro, jednostavno mislim da je u pitanju stvar oko odlučivanja. Njihov kongres često ume da blokira sredstva, nezadovoljan preraspodelom. Uticaj kongresa, uticaj, ajde tako kažemo, neke vrste parlamenta u Sjedinjenim Američkim Državama, iako je tu u pitanju predsjednički sistem, nije nimalo mali. I jednostavno, kao i cela svetska ekonomija, Amerika se našla u velikim problemima i u velikim izazovima. Iako su uspeli da profitiraju na ratu u Ukrajini, gde su, ne znam, svoje energente mogli da plasiraju po dramatično višim cenama nego što je to uobičajeno, ipak postoje opet problem njihovog bankarskog sistema, gde posle one velike krize 2008. godine imali smo nekoliko slučajeva pada banaka, jer jednostavno i federalne rezerve i Evropska centralna banka i naša Narodna banka podigli su kamate. Njihove banke su imali plasmane novca, koristili su jako dobro jeftin novac, jeftino ga prodavali. Sad kad su kamate postale visoke, jednostavno nisu mogli da servisiraju. I uzimajući sve to u obzir, da li može Amerika zaista da bankrotira i šta bi to značilo? Kada bi se gledali brojke i kada bi se sprovodili zakoni, Amerika bi mogla da bankrotira svaki dan. Znači, zato što je Amerika najdužnija moguća država i država koja u prometu ima veliku količinu novca koji bi vrlo lako mogla da postane bezvredan. Jer mi smo svedoci da poslednjih godina, pa čak i Evropska centralna banka, a pogotovo Sjedinjene Američke Države, štampali su novac onako u da tako kažemo, u ogromnim količinama i za neke bezvredne papire kupovali neku vrednu robu i jednostavno to stvara jedan problem na nekom globalnom ekonomskom tržištu, gde recimo druge zemlje alternativne, ne znam pojma, Kina, zemlje BRICS-a, Rusija, pokušavaju da što više izbace dolar iz međunarodnog trgovanja. Na kraju krajeva, Rusija, kada je počela rat sa Ukrajinom, ona je insistirala da se njoj energenti plaćaju u rubljima. Tako da to je sad, mi se nalazimo u jednom sad velikom finalu, gde Sjedinjene Američke Države uz pomoć Evropske unije, koja, kako gospodin Rakić rekao, je privezak Sjedinjenih Američkih Država, pokušavaju na sve načine da uspore buduću dominaciju Kine i da ono što je neminovno, a da Kina postane vodeća ekonomija, a boga mi vodeća svetska sila, da oni taj trenutak odlože što je više moguće ili ako je i kako moguće da ga spreče. Kako će to uraditi? Što smo otprilike zaključili nakon sastanka G7 u Hirošimi. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bili ovde. Hvala vama.